Smatrana rasprava o paradi ponosa, pišu se preteće saopštenja, stižu podrške, lete uvrede po internet forumima, upozoravaju se državni organi, stižu preporuke iz inostranstva. Tako se javna scena Srbije deli na dva fronta, za i protiv održavanja parade ponosa. Više nevladinih organizacija tražilo od MUP-a da zaštiti učesnike povorke ponosa i osudilo pisanje pojedinih medija koji, kako se navodi, promoviću linč učesnika. Jedno je jasno, manifestacija je bezbednosno veoma rizična. Sve boje Dugića se vijoriti na zastavom u nedelju jer organizatori ne odustaju od parade ponosa ni po koju cenu. Organizatori povorke kažu da su u stalnom kontaktu sa policijom.